Najnovija vest iz Pančeva. U požaru su tri osobe poginule, 11 njih je povređeno. Požar je izbio jutros u ulici Svetog Save, broj 60 u Pančevu. Pripadnici sektora za vanredne situacije ugasili su požara. Prema saopštenju iz Ministarstva unutrašnjih poslova, uzroci požara biće utvrđeni po završetku uviđaja. U ugašenju požara učestvovalo je tri vozila i sedam vatrogasaca. Tokom jutra i više informacija o ovom požaru. U nastavku jutarnjeg programa sa nama u studiju Dragana Tucović-Baranac, kao i svake subote, pomažemo vam da na najbolji mogući način uredite vaše vrtove, terase i bašte. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla, mada vas tužna vest. A ja posle nje, mislim, baš onako deluje. Šta da radimo? Takav je život, da. Da. Dobro. Kreće ovo hladno vreme? Da, hladno je vreme i to baš je prilično hladno. I možda bolje da kažem prvo nešto baš vezano za hladno vreme. To je, znači kako, kaže, kraj vegetacijonog perioda, znači druga polovina oktobra i novembar, jesenja sadnja je ubedljivo najbolja sadnja. I zašto? Znači, posle nje dođe zima, pokrije biljke i koja preživi, preživi i bude super, ta će da živi. E sad, htio sam nešto da kažem o sadnji. Prvo to, pa ću onda preći na kalateu, koja je sobna biljka. Znate šta, često nam se čini da sve znamo kad je sadnja u pitanju, kao što mnogi stvari mislimo da znamo, a u stvari ne znamo. Mislim, govorimo o ljudima koji nemaju veze sa mojom profesijom, naravno, zato je ovde i pričam. Pa kad kažemo sadnja, onda to svi misle kao što sad, mislim, posaditi drvo, mislim, je tako prosto. Međutim, nije. Prosto treba neke stvari znati da bi to bilo onako kako treba, da ne bi nam sutra bilo žao da to isto drvo koje smo posadili možda sa velikom ljubavlju moramo da isečemo. Znači, osnovno što moramo da znamo da u odnosu na objekat je najmanje 3 metra mora biti udaljenost od sadnje drveta. To sam imala često problem dok sam radila u zelenilu i znači kaže ja sam to posadio, obožavam i tako dalje, ali sad me udara u prozor i tako. E to je zbog toga. Znači, najmanje 3 metra, ali to sad kad vi kupite tu malu biljku, ona vam izgleda kao još šta će 3 metra. A će porasti jednog dana. Da. Onda je vrlo bitno kad birate vrstu, da vrlo dobro znate koliko će ona da poraste. Znate, jer vi kad najbolje kod RTS-a imate recimo kedrove. Uvijete, to je ogromno drveće. Vi kad kedar, atlaski kedar je veoma veliko drvo. Znači, vi ne možete sada da posadite 3 kedra na udaljenosti jedan od drugog 2 metra, jer oni će se ugušiti za vrlo kratko vreme. Znači, šta radimo? Znači, moramo znati da, ne moramo, ali tako bi trebalo da se ne bi ugušili, da se ne bi dogodilo da vam se relativno brzo i osuše. Sad imamo pojavu velikog sušenja tuja. Jeste primetili vrlo često, jer je prosto bila neka moda da se sve žive ograde prave od tuja i tako dalje. I sad kaže, znate, to je najmanje 50 cm, jer ono su kad ih kupite tako malene. Međutim, što se događa? Vi morate uopće zmišljati da one imaju i korenu sistem. Znači, i dole se one tako šire i traže hranu. Sa gornje strane, svaki onaj laster traži sunce da bi jednostavno mogao da raste. Znači, najmanje 1 metar ako je to živa ograda. Međutim, rastojanje između biljaka, mislim, sadnice drveća pre svega, mora da bude najmanje takođe 3 metre. Kad vi uzmete 2 metre, to je kao da pošumljavate. 2 puta 2 se pošumljava. Znači, to je, znači, gusto. Znači, i sadnice, ako je to vrt, 1, 3, 5, 7, uvek u grupacijama neparnog broja. Kako nosite cveće, tako i sadite. Mislim, to je važno. Četinari se sade tako što morate ih potpuno, kad ih posadite, znači u 80 cm dubina jame, 80 x 80, isto i za lištere važe, morate ih jednostavno sa tri strana staviti one motke i zavezati, a kad se lištere u pitanje dovoljne u odnosu na dominantni vetar da bude taj anker.
A sad ćemo da pričamo... Za slobne biljke bitna je kolika je veličina saksije, pretpostavljam. Ili ne? Da vam kažem, ovo je Calatheo, jedna poreklom iz Brazila. O njoj mogu kratko da kažem, zato sam možda ovaj deo malo produžila. Calatheo je jedna od najlepših sobnih biljaka, srednja veličina. Ona će oko 60 cm da poraste. I ono što ne znate, to mnogo često možete da... Oni su toliko različite sa tim prelepim listovima. Uglavnom su sa ove unutrašnje strane kao neka bordo ljubičasta boja. Ali gore mogu biti listovi dugački, uski, mozaični, kako god. Ovde je jedino što je bitno, ako smo rekli da je to Južna Amerika, odnosno Brazil, onda moramo da znamo da obavezno spremo ne traže visoku vlažnost. Znači, mora one posudice s vodom staviti okolo, one će dobiti tu divnu mikroklimu, povećanu vlažnost, to vam je najvažnije, kao i sve sobne biljke svaka 2 do 3 dana. Zaliva i ona nema zapravo nikakve posebne zahteve, a izgleda morate priznati izvanredno. Mislim, izuzetno lepo. Dobro, ova vlažna sad 89%, pretpostavljam da im odgovara. Pa dobro, one nisu napolje. Ali u terasi, bacimo i to je to. I onda se one osuša. Da. Ne smislite mi ništa, Dragana bolje zna. Sada da vam kažem, kad je sadnja u pitanju, bitno je da zemlja nije smrznuta. Znači, tad se može vršiti sadnje. To je vrlo bitno, pošto imamo mnogo hladne, baš je hladno. Dragana, hvala puno. Hvala i vam. Vidimo se i naredne subote. Kratka pauza, uskoro i najnovije vesti. Budite uz nas. NLB Cash Krediti. Ista rata, do čak 100 meseci. NLB.